Ovako izgleda pšenično polje sa Simonidom kod sremskog i srpskog rekordera Pavla Nenadovića iz Vognja. Slika je ovo za zlatni ram, kako mi volimo da kažemo, jer do izražaja je došao kvalitet prvo sortimenta, pa onda odnos domaćina prema poslu, na kraju proverena hemijska sredstva. Uostalom, evo nekih akcenata iz razgovora sa Pavlom Nenadovićem, koji će na najbolji mogući način dati odgovor na pitanje zašto će nam bolest pšenice ove godine uzeti veliki danak, odnosno dati odgovor nevernim tomama na priču kojoj mesta nema da je problem u sortama, a ne u nama. Pa ne bi ulazio šta se deša na terenu, je stvarno loša situacija. Može se reći više od 50% pšenice je izgubilo zastavičar. Bolesti su odradile svoje, nisu zaštićene na vreme. Ja sam tu bolest, na svu moju sreću, preboleo još 2007. 2008. godine, kad sam bukvalno rešio da bez zaštite pšenice od bolesti nema više visoko groda, dobre proizvodnje. 2010. godina je kod mene bila presudna i prelomna u daljem, što kažem, mom poslu prema pšenice. Tad sam i ja nešto probao da štedim, da gledam bolesti, da čekam pa da radim zaštitu i video sam to da u stvari ja ne mogu da utičem. Po meni moja priča, videli ste i čuli ste prethodnih godina, uvek se mora pšenica raditi preventivno. Ne sme se čekati bolesti. Moja porodica ima 420 jutara pšenice posejano. Kad bi ja šetao svaki dan kroz pšenicu, meni bi već bolesti odnele veliki deo prinosa. Ovako kao ova izgledaju maltene sve su pšenice. Doduše, što kaže, ne preteram, ja ima i boljih od pšenica od ovih, ali su sve zdrave. Bolesti u tragovima to gde je krenula, ali je na vreme zaštićena. Prvi tretman išao je krajem marta sa Falconom, Bayerova hemija, kompletno kod mene na gazdinstvu u dozi od 0,8 litara. Posle 2-3 nedelje išla je sa sferom pola litre po hektaru i pre par dana završili smo i u fazi cvetanja sa prosarom, litra po hektaru. Moj sortiment je uvek novosadski i najvjerojatnije biće ostaće novosadski. I ne mogu da krivim nikog sa instituta da je sad, na primer, Zvezdan ili Simonida loše sorte, jer videli smo priliku prošle i prepšle godine kad su novosadske sorte odolele napadima nekih bolesti, dok neke druge nisu. Ove godine situacija ta, možda da je malo za nijansu, ali bez obzira neka je malo ranije, razbolela se neka kasnije. One što su vikali pre mesec dana, naša sorta je zdrava, mi nemam potrebe da prskamo, evo sad je došlo do situacije da je sad izbila ta bolest gore, jer je faza razvoja biljke bila 2-3 nedelje kasnije. Simonida je izvezana 100% zdrave za slugom, što kaže, marljivom radu i ja ih volim iz razloga što su kvalitetne. Ja proizvodim pšenicu za poznatog kupca, ide u Meljavu, u Rumski žitopromet i naravno da volim da imam pravi proizvod i koji će se naravno i platiti adekvatno. Pa sve moje pšenice su urađene sa tri tretmana, znači tri fungicida do sada i po učbenicima i po profesorima i doktorima, to je nešto što je najbolje. Ja sam i 2012. i 2013. išao sa tretmanom 2 do 3 nedelje posle cvetanja, posle zaštite od fuzarijuma. Sa sferom Bayerovom u nekoj dozi od 0,35 do 0,4 po litre. Zašto sam to radio? Jer evo sad najavljuju, što kaže, kišno vreme, kišnu nedelju, ovu drugu dekadu maja. Prosaro jeste dobar preparat, ali nijedan preparat ne može da izdrži više od 2 do 3 nedelje, po meni, da štiti biljku od bolesti. Na ovoj parceli smo bili krajem januara, čini mi se, sa doktorima. Na ovoj parceli bili smo 14. januara 2014. godine, Sveti Vasilije, sećam se da sam bio sa stručnjacima sa instituta Novosadskog i uočili smo prve bolesti. Od tada svakodnevno se maltene prati razvoj i bolesti i vremenske prilike i ovdje sam jedno od prvih pšenica što sam zaštitio. Kad se nađete u društvu ovakvog domaćina, rekordera u proizvodnji pšenice, onda pitanja sama naviru, pa i ona koja se tiču ne toliko zaštite, koliko šta će biti sa cenom, hoće li biti opet pšenica loše kvaliteta i tako dalje i tako dalje. Ovaj deo razgovora Pavle Nenadović otvorio je sljedećim rečima. Pa ništa osim više sile se sad trenutno u proizvodnji pšenice ne bojim. Naravno da je
bitno da padne lepa kiša, mirna, bez vetra, da ne bi poleglo, a s druge strane i da bude neke normalne temperature, da nema tog toplotnog udara, da ne prelazi 35 stepeni u toku dana i da noćne ne prelaze preko 25 stepeni. Ako bi tako vreme nastavilo na ovoj parceli, mislim, na svim mojim parcelama prosek može da pređe i prošlogodišnji, koji je bio 8,6 tona po hektaru. Ove godine, u ovo vreme, u odnosu na prošlu godinu, pšenice su mnogo bolje i mislim da sad ima potencijala da se sruši i prošlogodišnji rekord od 8,6 tona i da se približim onom čemu težim, 9 tona po hektaru proseka. Iako je sve bilo protiv toga da ostvariš ovakve prinose? Pa naravno, ali ja sam i prošle godine istu ovu zaštitu išao kad nije bilo potrebe i dosta njih su mi rekli ti si lud, to ne opravdava. Ali ne može čovjek odjednom sve da uradi. Ja ovo učim već od malih nogu, zaštitu pšenice iz godine u godinu poboljšavam. Jer jedno je priča stručnjaka, jedno je priča trgovaca, a druga je priča kad mi to sve primenimo i kad u glavi imamo u narednih mjesec dana šta ćemo uraditi, šta ćemo kad primenuti i spremiti se da ne trpe drugi poslovi. Pored ovog ja imam i 320-30 jutara kukuruza koji su besprekorni, koji su čisti i imam vremena da čekam za protiv prskanja od trave, malte nekako treba i dve nedelje. Ne mogu da te ne pitam koliki su troškovi bili po hektaru, jer jedan mi je rekao iz Majeva, Savica Rakić, ljudi, uložite dinar, dobit ćete tri. Je li to moguće? Pa kao i uvek što sam rekao na to pitanje i sad je istinito odgovor, uopšte ne znam koliko košta. Jer moj cilj nije da računam koliko to mene košta kao većina ljudi. Moj cilj je da imam 100% od proizvodnje, da imam zaradu. Ovo sada hemiju platila je roba iz prošle godine. I ove godine zaštita deo te pšenice doneće da vrati tu hemiju i da meni ostane da zaradim. Ja verujem da ću ove godine, znači, naplatiti svu tu zaštitu u poslednje 4 godine. Jer ove godine, zbog dobrog prinosa, bit će veći problem, kod mene će biti, kako sad izgleda, dobar prinos, a isto tako i dobar kvalitet. Ove godine u žetvi dobar kvalitet, verujem da će se plaćati i 30% više od običnog kvaliteta. Jer ona pšenica koja nije zaštićena, imaće problema kako će ući u silose za meljavu. Biće možda problem ta pšenica i da ide u stočnu hranu, jer tu nema ništa. Tu nema ni stočnog brašna, samo mekinja, ako bude i mekinja. Ali ova pšenica, ova zaslužuje da ide, ako nigde drugde, malte ne i za izvoz. Sad prolazimo i kažu ovo je Pavlova Simonida. Pavle, kad ovako izgleda Simonida ovde i kažeš da je najlošija, kako onda izgledaju te dobre pšenice? Pa, bilo bi dobro da odemo i to da vidimo. Ne kažem da je loša, ali je ova malo bolovala s početka i možda je ovde višći teren i malo manjak fosfora i kalijum. Ne manjak, ona ima dovoljno. Ali tip moje biljke je Zvezdana. Zvezdana fenomenalno izgleda. Pobedila je 2012. Pobedila je 2013. I ako ovo vreme, ova sad 5 dana bude lepo, verujem da će opet biti najbolje što je i dolikuje. Što god bi dalje bilo šta rekli, bilo bi suvišno. Ovom pričom želeli smo da prosledimo istinu i samo istinu. Istinu koja će koštati, jer sredstva za zaštitu su skupa, ali i istinu koja će doneti tri puta više, a to je onda potaman u srcu i duši. I onda neću dalje. Neću da stanem na muku onima u koje i dalje verujem, ako ništa drugo da će ovaj prilog, to jest ovu priču, pogledati i držati je uvek pri ruci.